Znači 420 lajkova na ovom klipu i radim diss track na Suareza 16. Pozdravka u današnjem videu zapisao dobijaju i ovi moji ljudi. Ako i vi želite dobijete pozdravka, ostavite neki lep komentar dole. A ako želite da postanete moji ljudi, onda ostavite subscribe na kanal. Milton Videos. Ovo je Balkan. Ok, evo nas nazad. Suarez 16 kažeš, na njega trebam da radim rant, jesi li siguran? Da, verovatno siguran, ja sam siguran. On je nešto kao loša knjiga za koju se priča da i ne treba suditi po koricama. I onda kada kreneš da je čitaš, skontaš da je loša knjiga. Ali kada gledaš ovako sa strane korice, onda misliš da je skroz ok. Mislim da sam to sada fantastično objasnio ovim poređenjem. Vidite, već sam jako dugo na YouTubeu i već jako dugo radim ovakve klipove. I stvar koju sam primetio je da kada god neko nešto zasere, uvek pokuša da se izvuče na manipulaciju. I stvarno se plašim da ću možda i ja postati takav. Doduše, ja sam do sada zajebao jednu stvar i napravio sam video u kome sam na neki način rekao da me boli kurac. Ali ja nisam zvezda ove večeri. Šta je Suarez 16 uradio da zasluži ovo? Pa ostanite do kraja i vidjet ćete. A ti nisko padaš, gubi se. Da biste shvatili priču kako treba, prvo trebam da vam objasnim koji YouTuber po imenu ispred svog vremena. Ako znate za rant koji smo ja i Vekva napravili na Pritjezu Psiho, onda znate. Znači dokumentarac od 30 minuta. Takve video zapise izbacuje ispred svog vremena. Znači dugi i opširni rantovi. Sada, on je napravio par klipova o Suarezu, u kojima je pričao o njegovom promovisanju gambling sajtova, o lenjosti i nekreativnosti, o pričanju gluposti i dezinformacija i tako dalje. Ti video zapisi su postali jako popularni kako na YouTubeu, tako i na TikToku, to jest na YouTubeu zbog TikToka i razumete. I ljudima je sve bilo jasno, jer ti ne treba mnogo funkcionalnih moždanih ćelija da razumeš sve što je on rekao. Ne zato što je ovih sve razbio detalje i priča o tome pola sata, nego zato što je jednostavno. Sad ljudi koji su to shvatili su odlazili kod Suareza i pisali mu svašta. Znači sve se to razglasilo, razumeš? Sve je počelo 24.9. dok su ljudi masovno počeli pisati ime mog kanala i tagati me na njegovim videima jer im je bilo bolno slušati šta ovaj lik govori. To je Suarez sve primetio i pokušao da se odbrani u komentaru. Međutim, izgleda kao da je uradio isto što je i baka prase kada je napravio video o pedofilskom iskustvu. Upravo to, sve je potvrdio. S obzirom da je počela priča o tome kako pravim lažne GTA klipove, hteo bih da ovdje lepo sve obrazložim. Dakle, hajmo vidjeti zašto radiš toliko retardirane videe i hajmo čuti što te to potiče da kradeš novce od svojih fanova. Apsolutno sve što govorim u GTA 6 klipovima nije potvrđeno, nego su samo internet glasine koje ja prepričam i dam svoje mišljenje. Ukoliko se bilo kome ne sviđa moje mišljenje, to je skroz u redu. Ne mora pratiti kanal. Ok, nekom se ne sviđa, ne mora pratiti kanal, to je sve super. Ali ova prva rečenica, dakle, li govori koliko je ljen i koliko malo truda uloži video, samo što to ne kaže na taj način. Dakle, Suki se uputi na internet, upiše GTA 6 teorija zavjera, to si on lijepo pročita i švaboom! Evo vam Suarezov video. Posle toga svega su u stvari krenule sve jače i jače i ispred svog vremena je postajao sve popularniji i popularniji. I Suarez je morao da napravi response video. Trudiš se da ostaneš u priči. Pre nego što krenemo, želim da vam pročitam jednu jako zanimljivu definiciju hejtera na internetu. A person that simply cannot be happy for another person's success, so rather than be happy, they make a point of exposing in flaw in that person. Dakle, po definiciji hejter je neko ko ne može biti srećan zbog uspeha neke druge osobe, nego da mu sreću pričinjava da traži greške koje ta neka uspešna osoba radi. Ja bi realno već ovdje mogao da završim svoj video, ali ajde obrazložit ćemo neke stvari. Ok, Suki, ok. Sad hoćeš da kažeš da je ispred svog vremena hejter, to jest mrzitelj. Zato što se ne slaže sa tobom oko nekih stvari i zato što te je bome kvalitetno iskritikovao. Vidiš, ti si ušao na Urban Dictionary i pročitao prvu definiciju mrzitelja, koja je delom tačna, delom netačna. I ja sam isto ušao na taj sajt i hoćeš da ti pokažem šta sam našao. Ovo sam našao. Znači mrzitelj. Oznaka koju neki ljudi primenjuju na svakoga ko se sa bilo kojom temom ne slaže sa njima. Takvo pozivanje imena dizajnirano je da obeshrabri kritičko i nezavisno razmišljanje i spreči potpunu proveru lažnih ideja i verovanja. Upotreba izraza mrzitelj je raširena na internetu. I šta ćemo sad? Da završim ja ovdje video, ha? Jer se pronalaziš ove možda? Ma ne. Ja ću da obrazložim još neke stvari kada sam ga već napravio. Jel tako, Suki? Trudiš se da
ostaneš u priči. U tim klipovima on promoviše hejt prema mom kanalu. Navodno on to govori da su samo kritike, mada ne vidim kakva je kritika kad staviš neku majmunsku glavu na facu, ali okej. Majmunska glava, kažeš. E sad, vidite, ovo što ovdje radi je također jedan patent kod youtubera kada prave response videe. Znači, da vam pojasnim malo. Znači, ako ispred svog vremena napravi video meni, recimo u kome će 20 minuta da priča o tome kako moja mišljenja nisu ispravna i kako nisam čekirao deskripciju kada sam pravio video Baki, i na 5 sekundi tog klipa će on meni da stavi gorilinu facu preko glave, i ja onda u response videu mogu da kažem da to nije kritika jer je on meni stavio gorilinu facu na glavu u 5 sekundi tog videa. I verovatno ću na početku videa da kažem da je hejter i da je samo ljubomoran. I time ću verovatno da privučem ljude na svoju stranu. Pa da, ali ovo je realan svet, zar ne ljudi? I vi možete da shvatite neke stvari, nadam se. E sad, ono što ću upravo sada reći nije za svakoga, ali ako želite da ispadnete velika ljudina i veliki čovek, kao i pravi gospodin koji iznosi konstruktivne kritike, ostavite like na video tog nekog youtubera, jer upravo tim lajkom zapravo dajete njemu na važnosti i cenite njegov trud i rad, ukazujete poštovanje prema svom vremenu i trudu koji je uložio u taj video, iako se vaša mišljenja možda neće složiti. Ali opet kažem, to nije za svakog. Da, ali ovo bi sve imalo smisla kada bi se ti stvarno trudio oko svojih klipova. I upravo to je jedna stvar zbog koje te čovjek i kritikuje. Ne trudiš se oko svojih klipova. I ne znam kako si u svojoj glavi zamislio da neko kaže da poštuje tvoj trud i rad posle kritike, ako te je upravo zbog toga iskritikovao. Trudiš se da ostaneš u priči. Dosta youtubera je počelo da vređa druge youtubere, popularnije youtubere. Počeli su da stavljaju njihove imena u naslove njihovih klipova kako bi se što brže progurali, kako bi dobili što više pregleda i što više popularnosti. Ovo što ću reći sad je možda malo glup argument i poređenje, ali kada se o tome malo razmisli, ima malo smisla, razumeš? Ali opet dovoljno. Znači ti njemu, nama, kažeš da se dižemo tako što stavljamo imena poznatih youtubera u naslove klipova. A sa druge strane ti se dižeš tako što stavljaš imena popularnih igrica u naslove klipova. Imena popularnih igrica koje ne postoje i za koje se ne zna da li će postojati. Dižeš se tako što misliš ljude u klipove u kojima širiš dezinformacije. Vidio sam na njegovom kanalu čak i klipove vezane za Cileta, vezane za Anu Lazarević, vezane za Janka i Dex Roka i ne znam koga sam sve vidio, svako koga je uspeo da stavi u naslov stavio je, što mi je isto presmešno, ali okej. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da ti nije jasno zašto neko kritikuje Anu, Janka ili Dex Roka? Dobro, što se tiče Dex Roka, oni su otprilike isti. Obojići se sadrži bazirani na nečemu što su našli na internetu. Ali opet, zar stvarno hoćeš da kažeš da je on njih stavio u naslove tek tako i da uopšte nije problem u njima već u njemu? Okej, lepo razmišljaš. Trudiš se da ostaneš u priči. Ali okej. Između ostalog napravljen je serijal od nekih 5 klipova vezan je za moj kanal. I u tim klipovima se šire dezinformacije, laži i totalno se obmanjuje publika mojim kanalom. Dezinformacije i laži, da citiramo ovo. Znači, hoćeš da kažeš da nisi nikada reklamirao gambling sajtove, da nisi nikada u videu iznao neku neproverenu informaciju, da nisi nikada dao svoje mišljenje o nečemu o čemu si skroz neinformisan. Hoćeš da kažeš da se zapravo trudiš oko klipova i da ulažeš vreme u pravljenje istih. Pa ne bih rekao. Ne bih uopšte rekao. Ako neko širi laži i dezinformacije, onda si to definitivno ti. Što si sam priznao. Šta je? Ne sjećaš se. Posle ovoga krenuo da priča o tome kako je prozvan da koristi skripte za klipove i o tome je pričao par minuta. To što je rekao je sve tačno, svi koriste skripte i sve to, ali zašto bi pričao o tome? Za priču uopšte nije bitno to da li ti koristiš skripte za klipove ili ne. Tebe su ljudi krenuli da prozivaju zbog drugih stvari, ne zbog skripti. Trudiš se da ostaneš u priči. Nakon toga sam isprozivan da reklamiram CSGO, case opening, prevarantske sajtove. Ono što je vrlo zanimljivo, ne znam koliko gospodin sa tog kanala zna, ali vi već u CSGO-u, dakle u samoj igrici imate case opening, dakle imate otvaranje kutija već u samoj igrici, gdje vi morate svoj novac da uložite i da kupite i da otvorite ključ. Ne, ja stvarno ne mogu da verujem koliko glup argument. Da, većina igrica ima loot crate-ove ili kako se već taj
taj sistem zove, ali je osnovna razlika između sistema u igri i kockarskoj sajta to što ti u igri znaš kako sve funkcioniše i znaš koja je verovatnoća da ćeš nešto dobiti. U Counteru je recimo to sve izraženo u procentima, dok sa druge strane imaš te kockarske sajtove koji su očigledno namešteni tako da ne možete da dobijete, jer nikome nije u interesu da daje novac za džabe. I to je tako sa bilo kojim sajtom bez izuzetaka. I to je svim zdravorazumnim ljudima jasno. I oni to i ne rade. Ali onda će da dođe Suarez koji će da kaže, pa znaš to isto imaš i u igrici, koji je problem sad, brate, zašto me svi prozivate? Ako ti kažeš da netko ode na neku stranicu uplaćivati novce kako bi nešto osvojio, a pritom znaš da je to namješteno, ti u tom trenutku lažeš, varaš i kradeš novac od svojih fanova. Čak bi se i našla debila koji bi rekli da je to okej, zato što tim youtuberima na taj način raste kanal i na taj način oni zarađuju, na što ja poludim, jer ti ljudi doslovno brane kriminalce. Sad se Suki opet može praviti glup i može reći, joj, pa ja nisam znao da je to namješteno, što je neprihvatljivo i nije istina. Svaki se normalni youtuber raspita o jebenom sponzoru svojeg videa. A šta, tebi je realno da ljudi dijele ključeve od najboljih igrica za $5, iako one koštaju preko $30. Tebi je to kao legitimno. Također, puno ljudi optužuje takve youtubere da promoviraju kockanje, zato kad te stranice izgledaju kao neki kockarski sajt, ali to čak niti nije kockanje. Sistem stranice izgleda kao neko propalo kockanje, ali nije. Moj kolega Mario će objasniti što je to. Što u suštini i nije kockarski sajt. Ti na kockarskom sajtu imaš šansu da dobiješ. Ovdje nemaš, zato što je Suarez namestio da uzme sve pare. Ne morate uopće biti big brain da shvatite da su stranice lažne. Svaka stranica koja ima ovaj oblik kockanja, odmah znate da je skroz lažna. Navodno problem je, i sad ovo jeste zaista velik problem, što postoje sajtovi koje su totalna prevara u CSGO case openingu. No shit. Ja sam optužen da reklamiram upravo jedan takav sajt. Dakle, postoje sajtovi koji vam zaključuju nalog, koji vam sve uloge odmah zaključuju, ne možete podići ono što ste pobedili, što ste osvojili, i takve sajtove najstrožije osuđujem. Ali pazi, ti sada pričaš o zaključavanju naloga, to jest o nemogućnosti preuzimanja bez depozita na sajt, što postoji, ali to je zanemarljivo kada nemaš šta da preuzmeš, razumeš? Druga stvar je da kažemo čak i da je sve legit, čak i da je sve regularno. Znači da sve radi kao pravi kazino, sve je regularno, imaš određene šanse za dobitak i tako to. Ti znaš da je, ne znam, 70% tvoje publike mlađe od 18 godina. I ti ćeš sa tim znanjem njima da serviraš jedan takav kockarski sajt, na kome će oni 99,5% izgubiti svoj novac. I potencijalno će se navući na kockanje uz to. Pa legenda onda lepo uzmi i reklamiraj neku kladionicu ili kazino. Udari na veliko, šta se sprdaš sa ovim CSGO sajtićima, brate. I posle se pitamo zašto ima više kladionica nego biblioteka. Ovim stavljam kraj na priču o reklamiranju kockarskih sajtova. Izvlačim zaključak da je u bilo kom slučaju pogrešno reklamirati ih. I to postaje činjenica, što i jeste. Trudiš se da ostaneš u priči. Meni je YouTube full time job, dakle ovo mi je bukvalno kao posao. Počeo sam ga 2015. iz hobija, ali trenutno zarađujem i živim od YouTube-a. Ne mogu nažalost uvek da budem u prilici da biram sa kojim ću partnerima da radim. Nekad mogu da radim sa igricama koje mi se sviđaju, koje mogu da promovišem. Nekad moram da promovišem igrice koje mi se toliko i baš i ne sviđaju. Nekad moram da promovišem CSGO sajtove. Znači sada si javno rekao da ti je YouTube full time job, što znači da nemaš drugih obaveza i da možeš skroz da se posvetiš YouTube-u. Kao prvo imam jedno pitanje za tebe. Ako već imaš vremena da se maksimalno posvetiš nečemu od čega živiš, zašto to ne radiš? Zašto uzimaš tuđe ideje sa interneta, zašto citiraš tuđa mišljenja, zašto kopiraš klipove stranih youtubera i još mnogo zašto? Pravljenje klipa kao što je tvoj traje sveukupno maksimalno 3 sata. Vidiš, youtuber kao što je ispred svog vremena koji ima svoje obaveze, za to vreme ne može da nađe ni materijal za klip, a pritom je koliko mi se čini rekao da ne zarađuje ništa od toga. A ovo drugo, sve to ostalo je okej. Reklamirati igrice ili programe, ekstenzije, sajtove i tako te stvari. To je sve okej. Čak i YouTube ikona kao što je PewDiePie to radi. Ali ne možeš reklamiranje kockanja da staviš u tu grupu. Jednostavno ne možeš. Pogrešno je. Trudiš se da ostaneš u priči. Inače, dobar deo zarade od mojih partnera je preusmeren u humanitarne svrhe, što vi nikad niste ni znali, jer mislio sam da nikad neće biti ni potrebe da vam kažem, ali evo da, sad vam kažem, da je dosta dobar deo zarade od bukvalno tih istih CSGO sajtova otišlo u humanitarne svrhe, bolesnoj deci. Kada sam streamovao za Facebook i zarađivao od Facebooka, u posljednjem streamu sam također donirao bio novac, nigde to nisam naravno delio jer nisam želao da se čuje, jer iskreno ne volim to da, volim kada pomognem da sam
pomogao, a ne da to snimim i da objavim na internet i da svi znaju da sam ja to pomogao, jer onda je pitanje da li je to neko radio zbog marketinga, da bi ga ljudi hvalili kao on je donirao ovo ono, ili je zaista iz dobre volje to uradio. Bravo Suki, tako treba i stvarno mislim da tako treba. Ali zašto ovo sad pominješ ovdje? Baš sada kada si u gonima. Jer ti to sad kao izigravaš možda Robin Hooda, uzimaš novac deci kojeg očigledno imaju na prijatelj koji ga stavljaju na kockarske sajtove i daješ ga onima kojima je potreban. Dobro, sad kad ovo pogledaš na ovaj način možeš da kažeš da čak i nije loše uopšte. Što ne znači da delo mi nije pogrešno. Dobro, da prekinem da izbegavam da kažem ovo. Vi koji me već duže vreme pratite znate da sam pričao isto ovo što ću sada pričati o baki prasetu. I svi već uviđate jedan patent i ovdje kada već pričamo o patentima kod youtubera. Znači kada neki youtuber nešto zasere, jednostavno mora da priča o njegovim donacijama u humanitarne svrhe. Kako bi on tu verovatno ispao neka bolja ličnost u očima javnosti. Ali je fora što ljudi to sve polako shvataju. Mislim i ja im pomažem u tome. Tako da su ljudi koji zapravo zaslužuju da se o njima priča dobro zbog donacija, zapravo ljudi koji su ekspozali te ljude koji su donirali, ako me razumete šta hoću da kažem. Eto, ako ćete imati bolje mišljenje o youtuberima naše vrste, mi ovo sve radimo kako bi ljudi o kojima pravimo klipove donirali u humanitarne svrhe. Trudiš se da ostaneš u priči. Što se tiče lažnih GTA 6 klipova, koji svi živi spominju, ništa zapravo od toga nije lažno. Sve informacije koje sam ikada izneo u tim klipovima već postoje na internetu. I ja moram preko nečega da se informišem. Ja prenosim i tražim te novosti vezane za GTA 6, kada nešto procuri, kad procuri neka informacija. Napravim video o tome i zajedno sa svojom publikom diskutujem o tome da li postoje šanse da se tako nešto desi, da li je u pitanju neka mapa koja je procurela, da li je u pitanju glavni lik, šta god je u pitanju, ja uvek kažem da su to samo glasine. Nikad nisam rekao da će bilo šta od toga zapravo biti u GTA 6. Desi se čak i da procuri lažna GTA 6 novost i uvek u videu pokažem da je ta novost lažna. Nikad nisam govorio da je nešto istinito ako je lažno. Za one koji ne znaju, dakle u nekom nasumičnom spotu piše GTA 6 i Suarez odmah leti kao to će biti GTA 6. Mogu zamisliti Suarezovu reakciju, kao sjedi i Blade doma i vidi na internetu neki video, kao neki strani youtuber snimi neku glupost kao i on odmah skače, dakle dobiva iste sekunde energiju i kreće sa krađom tuđih glupih riječi sa interneta i stavlja ih u svoja usta. Jednostavno je retardirano jer takvih easter eggova ima milion. Rockstar zna da ima glupih ljudi kao Suarez, koji kurcem ne mrdnu od toga, a zarađuju za život i onda rade ovakve stvari da nabijaju ljude na svoje stranice, okreću novac, da ljudi namjerno pretražuju da li je GTA 6 istina ili laž, reklamiraju sami sebe, zahvaljujući glupim ljudima. Na zidu piše broj 6, to je možda GTA 6, samo jedan video od 6 minuta o jebenom broju na nekom zidu. Ovdje je sada problem to što, vidite, sve te pod navodnicima informacije uopšte nisu proverene, a kamoli potvrđene od Rockstara. Sve to što on naziva procurenim informacijama su zapravo fake klipovi od strane fanova, koji može svako da napravi. Znači ja ću sada da napravim GTA 6 trailer, on će da postane jako popularan, Suarez će da ga vidi i napravit će klip koji će se zvati Konačno izašao GTA 6 trailer. Ljudi će misliti da je to stvarno i ući će u njegov klip. On će da uradi reakciju na moj video i reći će da je to fake i da je fan made. A fanovi će reći... Znači... Kurčina. Nadam se da sam uspio da vam objasnim šta je problem kod toga. Druga stvar je da je ovo samo još jedna vrsta shit contenta. Samo što on ovdje ne reaguje na Reddit ili na TikTokove, nego reaguje na GTA stvari. Sve mu se temelji na nečemu što je neko već napravio. Tako da on u svom mozgu ne mora da aktivira deo zadužen za kreativnost. Trudiš se da ostaneš u priči. Ja vam opet kažem, ako misli da može bolje slobodno neka snimi GTA 5 klipove, neka izbaci pa će eto publika oceniti čiji su bolji klipovi. Kada mu je ponestalo argumenta, onda je počeo da vređa moj fizički izgled. To je već onako poprilično detinjasto i mislim da je to već stvar vaspitanja u koje se ja neću mešati jer ja nisam roditelj. U pravu si, normalno da mu je ponestalo argumenta kada je sve ukupno pričao o tebi više od sat vremena. Zamisli da neko može da ti kritikuje sat vremena bez prestanka i da se pritom ne ponavlja nešto previše. I da ti na kraju kažeš da mu je ponestalo argumenta. Pa ti vređa fizički izgled jer ti je stavio majmunsku facu na glavu. Pa ne znam, ajde ti sam proceni onda da li to ima smisla.
Mislim da, to je to što se tiče mene. Također mislim da sam ovdje ispao skroz profesionalan, te ga nisam ni u jednom trenutku uvredio, što je naravno bila greška koju je napravio ispred svog vremena. To uopšte ne poričem. Ali dobro, uzet ću u obzir da je on u ovome tek par mjeseci i da mu je sve još novo. Što se tiče Suareza, uopšte ne mislim da je on loš youtuber, šta više pre je bio mnogo bolji nego što je sada. Bilo je vremena kada sam aktivno gledao njegove easter egg klipove i tako te stvari i to je sve stvarno bilo okej. Ali izgleda da se sa vremenom ulenio kao i većina ostalih youtubera. Sve u svemu ovo nije nikakvo širenje mržnje, niti bilo kakav govor mržnje, što se naravno i da videti. Ako Suarez ovo vidi, nadam se da će uzeti u obzir bar nešto od ovoga što sam rekao, a vi nemojte da idete na njegov kanal i da ga hejtujete. Hvala na pažnji i na razumevanju. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdravko! You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you